Allo Susano, io saputo ciò sta sao. Io saputo ciò sta sao. Nažalost, to je vlade koja vlada ovom zemljom, tako? Jebe mi mater. Jebe mi mater krvavu. Jebe mi majku krvavu. Jebe mi sve ono najgore. Jebo im pas majku. Ne znam ono, jebo im bilo mater. Jebo im bilo pokoljenja. Da bolo ga im bilo ta pokoljenja uništavao svojim sjemenom da postanu mutanti između bivola i čovjeka. Jebo im pas, ne znam šta da kažem. Pa to i jebe. Oni nisu vrijedni slova. Oni nisu vrijedni priče. Jebe im pa, jebe im mate. Jebe im sve špička i majkina. Ma majčina, oprosti. Jebe mi majku! Ja ne mogu, nisam mogao, zaista. Ja ne gledam ove programe, ali danas sam nešto gledao nekakve gluposti oko obrazovanja. Užas, Bože dragi, što radi od ove zemlje. Pazi, toliki ljudi su riknuli za ovu zemlju, koji su? Da li život jebote ono? Ko je, daj si šta je to, daj život za zemlju jebote. I onda ti dođe majmun koji je bio tamo negdje u pizdi materina. I sve sebe. I onda ti živiš po njegovom zakonu. Mater mu jebem, krvu jebem, krvavu. Jebom mu pas mater.